Ovde smo na gradskom kupalištu, gospodine Kostadinoviću, gde ste vi upravnik kupališta. I pre svega pitanje, jer smatram da ono što najviše interesuje ljude jeste kvalitet, čistoća vode i naravno temperatura. Evo da krenemo od tog pitanja. Područje ovog kupališta gde se mi sad nalazimo, znači povezano je na sistemu kompenzacionog bazena 1 i kupališta kao kompenzacionog bazena 2. To znači da je sistem otvorenog tipa i da je voda protočna. To je što se tiče tih tehničkih stvari. Znači, to je veoma bitno da voda u ovom kupalištu nije stajaća. Znači, to nije klasično stajaće jezero. Znači, to je protočna voda koja stalno cirkuliše kroz tu mrežu kompenzacionog bazena broj 1 i kupališta kao kompenzacionog bazena broj 2. I to je prva pretpostavka da voda bude čista. Naravno, tako je. Znači, da nije stajaća, ne da je tekuća voda. Imamo, znači, onda ove ispuste ispod ovih betonskih delova gde se voda preliva i tako odlazi u nišavu. To je što se tiče te tehničke strane. Što se tiče čistoće i higijenske strane, znači, higijenski zavod vrši analizu jedan put nedeljno. Uzima se analiza vode sa plićeg dela i dubokog dela. Znači, analiza vode se radi na sve vidove i te oblike po toj tabelarnoj šemi koja se praktikuje i radi. Po zadnjim, znači, rezultatima koje smo dobili iz higijenskog zavoda, a ako i mi ne verujete, slobodno možete da odete u higijenski zavod da dobijete rezultate, da je visoko kvalitetna voda koja se nalazi u bazenu. Znači, u plićem delu je prelaz u pijaću vodu, a u dubokom delu je, znači, toliko čista da može da se koristi kao pijaća voda. Kolika je temperatura vode, s obzirom na česte izmene? Temperatura vode je trenutno 26 stepeni, što znači da može da deluje kao lekovita voda. S obzirom da voda dolazi sa Stare planine, znači, postoji velika indicija da se koristi i u lekovite stvari. Koje lekovite stvari? Znači, deluje kao dobar vid antistresnog tretmana. U ovom trenutku, sada kada mi razgovaramo, dakle, negde oko podneva, nema puno kupača. Kakva je posećenost? Verujem da je posle podne, kada ljudi s posla dođu i kada malo ovako opekne sunce, da je mnogo bolje. Posećenost je veoma velika, s razmeru sada ovim porastom temperatura, odnosno ulaskom u pravo leto, i posećenost je automatski i veća. Znači, imali smo periode kada je bilo preko 1000 kupača. Znači, i sada postoje radna nedelja, ljudi ko kako ima vremena, s decom ili bez dece, mladi i tako dalje, hvataju to svoje slobodno vreme i dolaze na kupalište. I naravno, ono što je jako važno, ovde je sve organizovano u skladu sa važećim zakonskim propisima. Tu su lekarske ekipe, tu su spasioci, tu je sve onako kako je u skladu sa zakonom koji tretira ovu problematiku. Upravo to, upravo ste to već i napomenuli. Evo, ja ću sad sve to opet da vam prikažem. Znači, pored lekarske ekipe koja stoji ovde sa spasilačkom ekipom, tu su i te tehničke ekipe i timovi koji su zaduženi za sve vidove tehničkih i mekaničkih stvari koje se dešavaju na kupalištu. Što se tiče lekarske ekipe, znači, lekari su tu da pruže upute, savete, neke vidove intervencije vezano za ljude koji su na kupalištu. Ne daj Bože da se dođe do neke intervencije, tu su i za pomoć spasilačkoj ekipi koja je tu da pomogne i da utiče na maksimalnu bezbednost i sigurnost naših kupača. Da li ima, recimo, kupača koji ne poštuju možda neke propise i uputstva spasilaca, pa se interveniše ili ne? Naravno, znači, u tolikom broju ljudi uvek postoje pojedinci koji se izdvajaju nekom negativnom crtom. Znakovi su tu postavljeni, upozorenje, zabrane, i koji u stvari upućuju kupače u određenim zonama
dokle je dozvoljeno kupanje, odnosno gde je zona sigurnosti i bezbednosti, to je do 170 cm dubine, znači 1,70 m. Preko te zone koja je ograđena bovama i naznačena je, znači, vidljivo, znači, prelazi se u dublji deo i tu sada, znači, spasioci, znači, imaju pravo da upozore zviždukom. E sad, da li kupač želi da se pridržava dalje svojih tih uputstava ili ne, on već sad prelazi na svoju ličnu odgovornost. U slučaju da se desi neka intervencija, osoba koja je izazvala nesreću snosit će krivično delo, krivično će da odgovara za ugrožavanje lične bezbednosti i bezbednosti ostalih. Ali to se do sada nije desilo. To se do sada nije desilo, ali ja samo moram, znači, preventivno da napomenem posetiocima sve te vidove upustava, znakova, upozorenja i zabrane koje važe po svim standardima i Evropske unije i sveta i celog planetarnog sistema koji koristi vodu i vodene površine za kupanje. E, dobro, ono što je važno, recimo, za najmlađe, evo da krenemo, tu radi škola sporta, nju ćemo nešto kasnije da kažemo, ali mesto koje nazivaju repom, je li tako? Tu je tobogan, da, jer je plitka u obliku ribe. Jeste, koji su sadržaji? To je ono što je jako zanimljivo za najmlađe, za mališane koji mogu da tu hodaju, da se igraju po šljunku, je li tako? Tako je. Više koristi ima i kupanje, ali... I preventivno za smanjenje ravnih tabana. Tako je. Znači, taj deo je namenjen deci, znači namenjen je prvenstveno deci i neplivačima, deci i odraslima, što stoji na tom znaku upozorenja, zbog dubine vode. Tu je dubina vode od 30 do 130 cm, koja je optimalno sigurna za neplivače, decu i odrasle. Pored tog programskog sadržaja koji obuhvata taj deo, znači tu se nalaze ti tobogani, tobogani sa vodom i tim gejzerima malim, znači koji su u svim tim akva parkovima veoma privlačni i zainteresovani. Znači mi imamo, što se tiče tog dela, veoma lepu i funkcionalno pokrivenu površinu. Tu su još i koševi u vodu, odbojkaška mreža koja takođe služi deci za taj jedan aktivni deo korišćenja vodene površine. I naravno, dno je pošljunčano, jedan deo je izbetoniran, drugi deo je pošljunčan, isto iz funkcionalnih razloga, jer je pesak, odnosno šoder, najprirodniji oblik filtera i filtracije vode. Kroz sve to se, znači, vrši ta filterizacija vode i ujedno koračanjem i hodanjem bosim tabanima na ovom peskovitom delu utičemo i preventivno na smanjenje broja ravnih tabana. Jedan, dakle, od razloga da roditelji tamo dovede svoje decu. E, dobro, tu je i škola plivanja, je li tako? Tako je. Drugi vid aktivnosti, znači za decu neplivače i decu plivače, za usavršavanje tehnika, znači tu je sada i škola plivanja, koja radi već nedelju dana punom parom i u toku je još upis i angažovanje dece oko plivanja i učenja plivanja, jer je plivanje sada deo osnovne i opšte kulture. Mislim. Pod nadzorom, dakle, profesora, tako stručnjaka. Tako je, znači, kolege spasioci, koji su ujedno i profesori fizičke kulture, su angažovani u program obuke i usavršavanja dece i škole plivanja. Dakle, možemo ovako da damo jednu generalnu ocenu da je ovde zaista jako lepo, vrlo prijatno, voda čista, predivan ambijent, ima hladovine i samo da pozovemo ljude da koriste ovu blagodet koju naš grad ima. Tako je, znači... Složio bi se sa vašom teorijom i potvrdio bi isto sve to što smo do sada analizirali, rekli i ponudili. I znači, vreme, uslovi su idealni, znači dovoljno je samo da se naši sugrađani malo pokrenu, aktiviraju i da se uključe u ove programske sadržaje leta koje mi pružamo.